N1 je objavio da im je Srpska pravoslavna crkva u Srbobranu zabranila ulazak u portu crkve zato što im se ne dopada kako izveštavaju o njima. Vi ste sekretar partije Bačke, molim vas da nam date pojašnjenje zbog čega samo nama, pored svih drugih novinara i kamera, nije dozvoljeno. Zato što se samo vi ponašate na način koji se ponašate. Imamo pravo u našem prostoru da procenimo da li vi to radite ili ne. Televizija N1 nema šta da traži u portama Srpske pravoslavne crkve na teritoriji partije Bačke. Tačka. I svi sad nešto na internetu paniče i dernjaju se oko toga, a meni uopšte nije jasno zašto. Već je jako dugo jasno da crkva koristi vlast i da vlast koristi crkvu, da prosto rade zajedno. Ali ja mislim da se čak sad ljudi to povezuju nekako direktno samo sa time, da zapravo, da je sad ovaj sveštenik neki, kako se zove već, sekretar eparhije Bačke Vladan Simić, kogod, da je on sad stao na stranu vlasti, zapravo mislim da se ne radi čak ni o tome. Već da se radi o tome da prosto crkvu bre smara što ih snimaju stalno, zato što im snimaju masovne skupove, snimaju, oni hoće ljudi da prave masovne skupove i prosto smeta im pokriće medija koje nije hvalospev ili makar potpuno neutralno, ono RTS fazon. Ovo se desilo, nemamo nikakav stav o tome. Moja poenta jeste da kad sam video ovu vest, sam zapravo prvi put pomislio da je crkva privatno vlasništvo. Znači, crkva je jedna izuzetno ozbiljna i organizovana internacionalna kompanija koja zapravo ima ozbiljan kapital, bavi se biznisom i ima vlasništvo nad parcelama. Znači, oni imaju vlasništvo nad parcelama i građevinama koje su sagrađene na tim parcelama. Ovo samo pokazuje da se zapravo crkva promenila i da se menja, da ona uopšte nije nikakva neverovatno nepomerljiva institucija koja nikada ne menja svoja pravila, ona zapravo menja svoja pravila i ovde na malom lokalnom nivou možemo da vidimo da je crkva spremna da zarad trenutnih interesa i problema koje ima u medijima, da prosto promeni svoje najosnovnije pravilo da je u crkvu dobrodošao bilo ko. Tako da bitno je shvatiti da crkva ne pripada narodu, niti narod ikako utiče na crkvu. Znači, narod utiče na političare, ali narod ne može da utiče na crkvu. Crkva sama piše svoje zakone, svoja pravila, znači ona sama interno ima mehanizme kojima menja i dorađuje svoja pravila, tako da mene ne bi uopšte čudilo da crkva napravi neku listu firmi i ljudi koji ne smeju da uđu u crkvu. E sad, ono što jeste jako glupo je to da zapravo izbacivača iz crkve glumi sveštenik u odori, tako da bi, ja mislim, oni to trebali da koriguju i da prosto stave profesionalno, privatno obezbeđenje da radi to. Ne znam zašto bi sveštenik branio, prosto izgleda smešno vizualno i pošto je to privatna svojina, oni zapravo trebaju da plate privatno obezbeđenje, da obezbeđuje njihove objekte i da bira, da ima spisak ljudi koji smeju, koji ne smeju da uđu i da prosto na osnovu toga pušta ljude u crkvu u zavisnosti od toga da li su oni problem ili ne crkvi. Znači, to je njihova teritorija, njihova su pravila. I samo je na građanima da vide da li im se dopada ovaj novi pravac crkve, koji nije toliko novi jer traje već, boga mi, ne znam koliko, ali na građanima je da odluče prosto da li žele da nastave da podržavaju takvu crkvu ili ne. Ova mala lokalna situacija može jako lako da se prenese na celu Srbiju i po meni je to samo dobra stvar, jer može samo da ubrza razvoj situacije u kojoj se nalazimo i može da prikaže zapravo vernicima to novi brend crkve, neko novo lice i način na koji će se crkva ophoditi prema građanima, što je za mene uvek dobro i zdravo. Znači, što pre saznamo o čemu se zapravo radi, to bolje.